Dobar dan još jednom i dobrodošli. Gledate Uberi dan na Zdravlje televiziji. Svako od nas bi trebalo da pronađe malo vremena da uradi nešto za sebe. Naredne minute posvećujemo opuštanju, odnosno tehnici koje možemo da doprinesemo sveopštem boljitku našeg zdravstvenog stanja. Reč je o meditaciji. Sa mnom je Maja Popov, osnivač i direktor Holističke akademije Maja. Dobar dan i dobrodošli u Uberi dan. Dobar dan. Sa meditacijom i jogom ste se upoznali već kada ste imali 13 godina. Tako. Hajde da na samom početku kažemo koliki je uopšte sam značaj opuštanja danas kada živimo brzo u ovom savremenom vremenu i kada pokušavamo konstantno da stignemo i da postignemo sve, da stanemo, napravimo jedan predah i posvetimo malo sebi. Danas je definitivno neophodno. A čini mi se da tek u budućnosti će nešto što će biti ono, kad kažu must have, moraš da imaš definitivno 15 minuta, 20, to je neki minimum da se čovjek malo povuče i opusti. Vrlo često koristim jednu analogiju, kažemo da je to kao luk i strela. Strela mora da se povuče malo nazad i tu dobije snagu da izleti zapravo u aktivnost. I to je nešto što bi mi trebali da uradimo. Ja mislim da ljudi kod nas, nećemo reći da greše, ali neki trenutak kada to je moguće, to je tek posle posla, popodne, predveče. Bilo bi idealno da u nekom momentu, baš kad je to, na primjer 12:01, da se čovjek zaustavi, malo sedne, da li nekad to slušaš muziku, da li samo zatvoriš oči, osjećaš kako dišeš, da li gledaš u prirodu, u vodu, u šumu, ali u nekom momentu stanemo. Da li je potrebno baš u tom momentu i da se osamimo? Pa bilo bi idealno, ali nekad nemamo prosto te uslove, ali zaista samo na trenutak kažem stop. Evo, nekad znači osjeti telefon sa strane. Ili nemamo samo temu, posao, stani. A možemo i kod kuće, možda je domaćica u pitanju, ali opet u nekom trenutku se zaustavi sve, zatvorim oči, odmaram. I tu se kao da se malo telo regeneriše. Super je da imamo tehniku i šta radimo? Nije samo stanem, jer nekad je to najteži trenutak zapravo, zato ljudi i uče određene tehnike, jer ti kad sedneš i malo se opustiš, krenu misli opet. Često ljudi kažu ne volim da ostanem sam sa svojim mislima upravo kada, na primjer, na kraju dana, pa legnemo da spavamo, pa imamo tih nekoliko minuta i onda krenemo da razmišljamo o svemu i svačemu. Tako je, ali to samo znači da se skupilo. Čekali smo trenutak da se prepuni ta fioka. Da li bi trebalo da bežimo od toga ili ne? Ne, treba definitivno da se radi na tom. To nam je tek pokazatelj da se stvarno prepunilo sada i da dobijamo signal da moramo da uradimo nešto i najbolje nekad preko tela. Zato ljudi sve više treniraju da bi zapravo, ajde da kažemo, umorili telo pa onda na neki način zaspali. Ali nam nije ni to dobar put da se ide u neku pretreniranost i previše da umorimo telo, nego da napravimo neki balans. Naravno da puno radimo sa telom jer moramo da vežbamo, a sa druge strane da pokušamo mentalno da se opustimo. Sad ako nećemo neke tehnike ili ne umamo, onda uvek najbolje preko disanja. Tehnike disanja ili uopšte da pratimo dah i na taj način da se opustimo i da ne ide sva energija mentalna kroz misli nešto, nego se usmerimo na telo. Kako dišem? Šta se dešava sa mojim telom i onda uđemo u san. Sad ćemo da pričamo o tehnikama. Pre toga samo da vas pitam, da li se možda preporučuje ujutru, pa na primjer sveži, rasterećeni da krenemo u novi radni dan? Idealna je meditacija zapravo ujutru, vežbe, na primjer joga ili neki trening i meditacija da bi zapravo uopšte krenuli dan. Što pozitivniji, što bolji. Vrlo često se dešava da noću više nije dovoljno kvalitetan san i da ne spavamo dobro, da se budimo i da prosto ne spavamo duboko, a da se pokreće oslobađanje stresa. I onda se ljudi bude usred noći i ne spavamo dovoljno dobro ili se desi da ujutru smo na neki način već načeti. Boli nas glava ili neki deo tela nas boli i napeti smo. Ljudi se sad posvećaju već rano ujutru. Znači da je krenulo oslobađanje stresa. Nije se završilo, već se samo načelo, već zvoni alarm na to moje oslobađanje stresa, još mi nešto zvoni i ustajemo već tako načeti ujutru. I onda vrlo često ljudi rade određene rituale jutarnje. Ispijem kafu, na primjer. Ne diraj me, pijem kafu, pušim, nešto, na telefonu sam, jer to je zapravo ritual da se to sve slegne. To se ne oslobodi, nego se samo malo slegne da bi ja mogla da krenem, uopšte se spremam i radim. Sad, može da ostane ritual, ali svakako nam je preporuka meditacija. To je trenutak kada ja ujutru meditiram i krenem, na primjer, da oslobađam taj stres do kraja. Znači, to je cilj. Ovo što se načelo, ostalo je, ja osjetim taj adrenalin, žene posebno sad preko štitne žlezde to osjete, hormone, i ujutru prvo meditacija. Da se to nekako slegne, oslobodi i da ja krenem zaista moju aktivnost
pozitivna, ali ne da sebe forsiram. Super je dan, pozitivno, a negde duboko se i ne osjećam skroz tako. Moramo da dođemo na stanje koje je za mene istina. Znači, ujutru sve uradim da se zaista dobro osjećam i ako se ja dobro osjećam, moj dan će biti potpuno drugačiji. I kako onda, da li samu meditaciju možemo da naučimo? Kako bi to trebalo da izgleda? Da, pa evo imamo sada jako puno vođenih meditacija preko YouTube-a, to je nešto što nam je dostupno, što uvek možemo. Moja preporuka je uvek transcendentalna meditacija, zato što sam ja se školovala za to i to je nekako škola. Ne možemo da naučimo preko knjige interneta, nego dođemo kod učitelja. Znači, sa mnom provedete 5-6 dana, svakog dana po sat vremena, učimo da jednom u životu je naučite i posle je samo koristite, ali je važno da se dobro nauči. Znači da je ispravno, da znamo šta radimo, kad radimo, kako i kada nas neko obuči za to, onda nema problema kasnije. Ali naravno, možemo i ove vođene meditacije. U svakom slučaju je bitno da se mi posvetimo sebi upravo ovo što smo rekli. Jutarnja varijanta da bi počeli dan i svakako je uvek sugestija i popodne, jer sve više se pokazuje da taj most nedostaje, to je s posla kad dođemo, pa onaj privatni život koji se nastavlja, zapravo tu se gubi taj deo i najbolje bi bilo to kad čovjek dođe da kao opet, kao neki tuš zapravo, ajde da kažemo mentalna higijena, izmeditiramo. Završi se ovaj jedan deo dana i da sveže uđemo u nastavak dana. Jer postoji još taj drugi deo dana i za porodicu i za decu i kako god nam je jako važno da je on što kvalitetniji i bolji. A znači opet moramo nekako da malo otpustimo i da kažemo ok, prvo da im šta ću da večeram. Ako nisam pod stresom, postoji mogućnost da i normalnije jedemo. Znači nećemo da trpamo u sebe i nećemo pod stresom da jedemo, nego ćemo da vidimo da ipak se to spusti, da imamo šta, kako i da taj drugi deo bude što kvalitetniji. Spomenuli ste vođene meditacije. Da li se po vašem iskustvu ljudi više i češće opredeljuju za vođene meditacije ili za kada, na primjer, samo možemo pustiti muziku, pošto znam da je to dostupno, da samo slušamo neku lepu i relaksirajuću muziku koja će da nas opusti automatski? Tako je. Muzika isto mnogo znači. To je definitivno i hodanje, vid neke meditacije, ali šta je problem u posljednje vreme? U posljednjih par meseci definitivno ljudi sve više traže vođene meditacije i sad je počelo da se uvodi u kompanije. Mi smo počeli sa firmama baš to da radimo i to u radno vreme, ovo što smo baš pričale, zato što krenuli su da slušaju muziku, pa smo krenuli i neke vođene meditacije. Međutim, to je taj trenutak kada mi jesmo pod stresom, pa nije jednostavno. Sigurno slušanje muzike doprinosi, ali pošto je puno toga u glavi, onda nam treba još dodatna neka tehnika da me ipak opusti. Jer ljudi stave muziku, ali dalje ide. U glavi se nešto dešava i u telu i onda im treba još korak više, što samo pokazuje da i mi idemo stvarno ka sve većem stresu i nekoj mentalnoj napetosti. Velika je anksioznost i definitivno treba da se pozabavimo sa tim. Ali da vidimo šta individualno kome odgovara. Neće svi da meditiraju, naravno. Evo, vi ste upravo na vašoj akademiji dizajnirali terapijski individualni pristup joge i pretpostavljam meditacije svakom pojedincu odnosno na njegovu fiziologiju, na godine stanje. Koliko može u tom nekom smislu da bude odstupanje u zavisnosti od osobe? Pa može da bude veliko odstupanje i to se kroz iskustvo sad i pokazalo. Dolaze mladi ljudi, a onda, na primjer, pokazuje da ne možemo uopšte da radimo vežbe koje bi prilagodili tim godinama, zato što osoba mnogo sedi i kičma nije dobro, a ne znam, kukovi zadržava vodu, vratni pršljenovi, opterećeno je telo, bez obzira što je telo mlado. Znači, jednostavno moramo biti veoma pažljivi i onda se daju vežbe koje su se ranije, pred 10 godina, davale osobama koje su već u godinama. Zato što su to vrlo često terapeutske vežbe baš za kičmu, za zglobove i tako dalje i tu ne možemo ništa da uradimo. Možemo samo postepeno da se bavimo sve više telom, isto vežbe disanja, u zavisnosti od temperamenta. U tom momentu ljudi uvek traže nešto, a onda vidite, kada porazgovarate sa osobom, vidite da to nije tako. Možda želimo, ali nismo trenutno u stanju. Nekada ljudi uopšte nisu za vežbe u ovom momentu. Možda je faza koja im je jako teška. I tačno se vidi da su odsutni, depresivni, jako tužni. I onda je to faza gde mi kažemo super da vežbate, ali ajde da probamo možda i Bahove kapi, homeopatiju. Ajde da vidimo još neki pristup, možda razgovor sa life coachom ili psihologom. U tom smislu da neko ipak pomogne da nam da podršku, a onda ćemo i da vežbamo, i da šetamo, i da pričamo, ali u ovom momentu je akutno stanje. I zato je jako važno videti pojedinca. I kada radimo u grupi, također se u grupi vidi isto svako.
je nekako u svom filmu. Svako proživljava nešto i ako se pristupi pojedinačno i vidimo šta je to što sada je najteže ili šta je sada, možda je čovjek super mentalno i emotivno, a stvarno je koleno. I onda se samo formiraju vežbe da vidimo šta bi to bilo idealno, da se ne dira možda previše koleno, a da ojačamo neke mišiće, ali u svakom slučaju mora pojedinačno sve više da se pristupa. To kolektivno, velike grupe, ja nisam za to. Recite mi što se tiče same meditacije, sad tu postoji tehnike disanja, koliko je to važno da se nauči u tom nekom smislu? Može li da se kaže ne radim ispravno, na primjer? Može da se kaže i tu nam treba više zapravo podrška. Prvo nam neko pokaže kako to pravilno ide, a onda ne vredi ništa kako ide pravilno ako i ja u tom momentu nisam skroz za to i stvara mi to nervozu. Jer sada ne mogu. Onda mi kažemo, ok, ajde imamo šta je to što je realno za tebe da možeš sada. Ljudi, na primjer, i dođu po taj individualni program i kažemo to čas za poneti. Napravimo jedan čas koji je za njega i da ne moramo često se viđamo, ali je potrebno da se radi kod kuće. Tako da u tom nekom smislu zajedno prođemo, ali vidimo šta je realno. I onda ljudi kažu, pa ajde neki čas, sat i po. Ja kažem, je li to realno? Pa nije baš. Pa što radimo? Šta je za tebe realno? Da ti kažeš, na primjer, ja bi mogla 20 minuta. To je moj maksimum da odvežbam 20 minuta dnevno. To nam pomaže. Jer mi u 20 minuta onda stavimo ipak malo meditacije, možda yoga nidra, da se leži i odmara, možda da se sluša nešto, ali svakako ćemo napraviti program za tebe za 20 minuta. A da li se gubi na značaju ukoliko, na primjer, nemamo neku vrstu kontinuiteta? Da li bi trebalo da meditiramo svaki dan? To bi bilo idealno. Uvijek znamo šta je idealno. Kao i za vežbe i za sve ostalo, super je da nekako istreniramo to, jer onda i telo zna. Čim sednem, zatvorim oči, na primjer, telo kaže, aha, sad je meditacija i odmah te spusti, odmah je mir nekako. I to nam pomaže, na primjer, kod ispita. Pomaže sada, ako snimamo pa je mala trema, pa nešto, nekako čovjek udahne, izdahne, sedne. Fokusira se na disanje. Tako je. I onda nekako vidi da se već polako opušta. Znači, super je da telo isto nauči da ima tehniku, kao kad se umažemo pa kažemo, a nema veze, imam mašinu, opraću, imam nešto. Znači, negde naša svest zna da mi imamo tehniku s kojom ćemo, ako se i desio danas stres i stvarno smo napeti i težak je dan, mi imamo tehniku koja će nam pomoći. I to je važno, imate tehniku. Tako je. Da li postoji neka možda donja granica u tom nekom smislu koliko da, na primjer, 3 puta nedeljno? Da bi bilo optimalno. Nemamo definitivnu granicu. Ranije to bilo 2 puta nedeljno rekreativno. Jednostavno, ko je vežbao 2 puta, to je bilo fenomenalno. Znači, jednostavno 2 puta. A onda se desilo da smo krenuli 3 puta nedeljno da radimo, a sada se pokazuje da je neophodno da se radi svaki dan. I to nam pokazuje da je, ovo što smo rekli, zbog vremena, zbog svega, stvarno nije zgodno, ali, kažem opet, ne mora sat vremena svaki dan. Dovoljno je 15-20 minuta, ali moramo da radimo nešto gde mi osjećamo, ako je to pozicija sedenja i ako definitivno osjećam sve više donji deo leđa, vrat ili noge me bole, znači od mene se traži da ja svakodnevno radim na tome. Da li vi preporučate da se sedi ili da se leži, šta je bolje? Pa najbolje da se menjaju položaje u svakom slučaju i mi kada vežbamo gledamo da bude i dok se sedi, i dok se leži, i balans na jednoj nozi, na drugoj nozi, da se što više telo aktivira. Jer mi kada pogledamo telo u toku dana, to je zapravo posebno koji vozi, pa dođe na posao, pa opet sedi, pa dođe pa legne, ali toliko puno mišića ima, toliko puno zglobova mora da se radi i to onda ipak mora smišljeno nekako da se osmisli i kažem posebno ako znamo, aha, sedi se, ok, puno sedite, onda izdvojimo vežbe samo za to. Neko mnogo stoji, onda su potpuno drugačije vežbe i tako dalje. Znači, jako je važno opet pogledati taj individualni pristup, pogledati osobu i vidjeti šta je tu što u ovom trenutku definitivno možda trpi. Možda je telo super, ali mentalno definitivno previše strese i osjećam se loše. Ili je sve super, ali je emocija. I onda to se vidi preko tehnika disanja. Znači jednostavno kao da tu, pošto su nam na neki način ovde smeštene emocije, zato mi kažemo duša nas boli, ne stavimo ovde ruke nego ovde, tu pritiska. I sad ja bih htjela da dišem, ali kao da ne mogu ni da dobro udahnem. Znači ne mogu ja sad da dam ne znam koje tehnike disanja ako mi nismo u stanju i osjetim da me duša boli. Ja ne jedva dišem. Onda vidimo da su u pitanju emocije i onda, na primjer, postoje vežbe isto gde se otvara grudni koš, gde se mi otvaramo da probamo prvo i fizički da otvorimo telo, a onda da vidimo da li može i neka vizualizacija. Šta bi se tu moglo uraditi da počinje neko da prodišemo?
A da li je poanta kada meditiramo da kompletno isključimo, što se kaže, mozak u tom nekom smislu i ili smijemo da dozvolimo sebi ukoliko krenu da naviru neke misli? Ovo što si rekla je idealno. Znači, to bi bilo super da se isključimo, ali to ne ide tako lako. To su godine rada. U principu i ljudi pokušavaju da se nekako izoluju, ali to pokušavanje je također, nećemo reći pogrešno, ali nam odlazi energija da se ja nešto koncentrišem protiv buke, protiv misli, a u principu je najbolje da ipak pustim ono što je prirodno. Znači, ja čujem zvukove, naravno, i sve ostalo, ali gledam da imam tu tehniku, kažem, opet zato nam je nekad neophodno da nam da ipak neku tehniku. Šta ja to radim kada zatvorim oči i šta je to prirodnim putem da je meni ok iznutra, da ja ako otvorim oči i vidim šta se dešava, ali opet jedva čekam da zatvorim jer tu mi je dobro. Inače mi nekako, kad je jaka koncentracija, sve gledam kao, ajde još 5 minuta, a nešto se stalno mučimo. Vidim kako ljudi meditiraju u raznim položajima, onaj kao lotos ili nešto, a onda cijela meditacija ode, bole me noge, A to nije na taj položaj. Poenta je da se opustiš. Zato je transcendentalna meditacija tu jednostavna, znači prirodna, ne zahteva tebe neki poseban položaj, posebne uslove. Prihvatamo buku, prihvatamo misli, prihvatamo poziciju i u tome, zato je super za zapadnog čovjeka, za čovjeka koji radi. Jeste. Evo, čitala sam baš i da, na primjer, negde se preporučuje da se žmuri kompletno, negde se preporučuje polotvorne oči. Videla sam da se preporučuje možda i fokus na neku tačku, na zidu ili negde u daljini. Šta vi kažete? Negde je najbolje svakako da ide što spontanije, po meni, da je dobro da se zatvore oči, da bi pažnja i sva čula zapravo išla kao unutra. I da mi ipak malo odmorimo i taj vid i sluh i sve i 15-20 minuta kad čovjek je u tom položaju, definitivno će sve da odmori i pažnja je više kao unutra. Tako je, to je taj unutrašnji mir. Radimo unutra za početak. Kasnije, to su već i druge tehnike poluotvorenih očiju i naravno postoje tehnike koncentracije, kontemplacije, ali najjednostavnije je opet da u ovom momentu ako sam ja napeta ili sam umorna, da ide što jednostavnije, a da se ne zahteva od mene sad još dodatni napor na stanje koje ja imam. Zato ljudi onda i nisu redovni u tome. Krenu, ali pomisao joj sad da se nešto fokusiram, da naporno mi je. Što jednostavnije i to je na kraju uvijek bude najbolje. Ono što sam također želela da vas pitam, što se tiče toga, kako mi možemo da vidimo da mi radimo dobro? Da li postoji neki pokazatelj da što činim je ispravno? Apsolutno. Najbolji pokazatelj je rezultat u aktivnosti. Znači, ne gleda se samo rezultat u samoj meditaciji. Kad neko kaže, joj, super, sad sam se baš tako opustio, super, opustio si se, ali da vidimo rezultat tvog rada na sebi, to je aktivnost. Da li si pozitivnija, da li si odmornija, da li je prosto čovjek bolje volje, da li ljudi oko tebe mogu za tebe da kažu ona je stvarno super. Vidi se da ona meditira, vidi se da ona vežba i vidi se da ona radi na sebi. To nekad možemo reći zato što vidimo fizički telo, pa kaže ona stvarno vežba, super. Također mora da se vidi to i na mentalnom nivou. Da kažemo za osobu kad sediš i pričaš sa njom, ti osjećaš neki mir. Ona ti uliva neku pozitivnu energiju. To znači da ja dobro radim. Mislim, onda definitivno iznutra ide ka spolja. I to je nama najbolji rezultat. Ne mora, nisam nikad za velike rezultate odmah. Krenem da meditiram, ali vidim nijansu. Prosto šetam i lepo je. Lep je dan, lepo je. Onda pogledam osobu, lepa je. Odjednom se izoluju lepe stvari na neki način i ok, i dešava se naravno i stres i mi od toga ne možemo da pobegnemo, ali moja reakcija na taj stres se ipak menja. I danas kao i juče ne znam šta se tu dešavalo i neko je vikao i obično stvarno mi srce lupa i baš me dovedu neku nelagodnu situaciju. Danas se to ponovilo, ali definitivno nekako mislim čekaj, polako. Ne mogu ja svaki dan ovako i ne mogu svaki dan da mi neko stvarno uništi dan. Ali iznutra osjetim da i nisam se toliko iznervirala. To su te promene, to su nijanse, ali značaj. Slušajući vođene meditacije, čula sam kako uglavnom govore da je najveći stres upravo u ramenima. I da nekako kada opustimo ramena, to je to. Jer je najteže njih opustiti. Da. Ima li istina u tome? Pa deo definitivno ima, taj deo, ali ja mislim da je to sad isto taj mobilni kompjuter i uopšte to stanje da se napada taj deo. A i kažu puno nosiš na ramenima. I tereti na ramenima, da. Odgovornost i sve ostalo, definitivno. I nekako nam je to možda i još najbolje u smislu može kroz masažu, može svest o tome da kažem čekaj, pa kako ja na primjer telefoniram, da ispusti ramena. Znači, nekad se promeni samo osvestiti
određenu informaciju. Mi smo sad dobili, sad čovjek čim kaže, aha, ramena, malo, to je ta promjena. Znači, nas da pričamo i odmah već razmišljamo, pažnju, malo obratimo pažnju i naravno da utiče. Već taj stav nam daje neku novu energiju i sve, ali neko ne toliko na telu, ali definitivno prima sve kroz želudac, na primjer, kroz stomak. I to je sad sve isto, sve češće. Ljudi kažu, ne, super je, a ovde grč i sve ima nekako preko želuca, kažem opet, žene definitivno jajnici i štitna žlezda i tako dalje. Tako, to je taj osjećaj nešto nas guši, nešto... I ne krenemo na vreme da se zapravo bavimo sa ovim preventivno. Za čim vlada najveće interesovanje kada dolaze kod vas u akademiju? Pa najviše definitivno za jogu, znači fizičke vežbe, odnosno joga, pilates i nekako sa svojim telom sve više da radimo, ali naravno i masaže i kombinacija masaže sa određenim tehnikama. Znači, ili, na primjer, taj masaža je jako atraktivna zato što je zapravo smo u garderobi, dole na podu i neko nas isteže i neko radi sa nama i cijelo telo se uradi tako da se prokrvi cijelo telo i traje 2 sata. Možda ljudi, neki viču ne mogu 2 sata, ne mogu mentalno to da izdržim, međutim nema šanse. Čim on krene da radi i ako to dobro rade, zaista se opustimo i na kraju neko nas i isteže. Jer to inače ne radimo u toku nedelje i možda ne vežbamo. To je, na primjer, isto nešto što najviše se pokazuje da je baš zbog toga što ljudi kažemo ja ne stignem da meditiram, ja ne stižem da vežbam, ja može taj, pa onda neka lepa muzika i to nam znači. Ali kao što sam ovo rekla, definitivno nam treba svaki dan nešto. Sad je dobro da možda krenemo jedan period i dolazimo redovno dok ne vidimo aha, koje vežbe meni prijaju, šta je meni neophodno, ja ću to da upamtim, slikaću. Upamtit ću te vežbe i to ću da radim kod kuće. Aha, ovo je yoga nidra na kraju, to je isto super, to je poput vođene meditacije, ležimo i ide glas. Prosto nas vodi deo po deo tela da opustimo i tako dalje i to nam je dobro. A onda možemo samo da kažem vremenski vidimo, to može traje sat vremena, ali možda traje i 10 minuta, 15, čisto da, eto, malo se opustimo. Tako da to su stvari koje negde možda... I evo kada nas dve zaokružimo u čitavu priču i ovaj razgovor, zbog čega biste vi preporučili da neko meditira, koje su dakle to blagodeti? Nabrali ste više stvari, ali evo šta bi još dakle mogli da izdvojimo sve u svemu kao jednu... Ja mislim da je neophodan mentalni mir. Znači, taj neki unutrašnji mir koji ljudi ranije nisu ni znali, kao što to znači unutrašnji mir, ali sad kada ga gubimo, onda znamo šta to znači. Jer čovjek sedi i nekako vibrira, osjeća se nemirnim i sad i kad dođe sa posla i kad ljudi su ove godine svi išli na odmor i mi pitamo kako, on kaže, ja više ne umem da se opustim. Ti negde odeš i sad umjesto da uživaš u prirodi, ne možeš. Ili si ponovo na mobilnom ili nešto se dešava ili su se svađali. Prosto je taj stres morao da izađe napolje, jer mi čim se malo opustimo, stres pokušava da izađe napolje. I mi sad treba samo da mu pomognemo što više. Ili kroz pokret, kroz ples, kroz jogu, kroz neki trening ili kroz mentalnu tehniku, ali svakako da pomognemo telu da se opusti. Pecanje, šetanje, kad ljudi imaju tehnike, kad svaka čast, imaš tehniku, sad prosto si sam smislio, neko slika, neko piše, to su sve tehnike koje nam pomažu. Ali ako vidimo da nemamo, a da smo stvarno napeti i da je iz dana u dan sve teže i napetije, definitivno nam treba neko ko je za to završio školu i koji u tom momentu nama može pomoći. Hvala vam, zato što ste nam vi pomogli upravo sada brojnim savjetima, idejama i predlozima za sve koji su gledali i meni, naravno. Hvala što ste izdvojili vreme i bili moje gošće danas.